Mislim da nam je, da, ponestalo nam je snage, na kraju malo iskustva, doduše, pošto je ipak mlada ekipa, fali nam malo treninzi, malo nedostatak termina i tako dalje. Međutim, eto, borili smo se timski, smo hteli da zguramo do kraja ovu utakmicu. Nadam se da je i publika, eto, koliko toliko bila zadovoljna našim izdanjem, što je, to je trenutno naše stanje u ekipi, tako da. Mislim da smo zaslužili makar da je bod. Pehovi su stvarno, eto, ja igram sa povredom, doduše, ali nekako moramo da se borimo, to je ipak, mislim, nedostatak malo treninga, nepripremljenosti ekipe, fizički, neuigranosti, više se borimo ovako na neko staro znanje, da kažem, neku staru slavu. Ali dobro, nadam se da će da bude bolje u nastavku, da će, eto, malo i uprava koliko toliko da nas podrži u tome da možemo da nastavimo dalje.